Rekao mi je čovjek za kog znam da glasa za nas. Ja lupam u šerpe, samo hoću da me pustiš da idem u prirodu ili ne znam gde. Ja mu kažem, ali ne puštam te ja moram o tome da razgovaram sa lekarima. I moram da poštujem struku i moram da ti čuvam život i tebi i tvojim roditeljima. Kako je tačno izgledao taj razgovor? Čovek, glasač SNS-a, taman uzo šerpu, krenuo da lupa, kad evo ti ga na susednoj terasi predsjednik i čovek kaže: hej, ja lupam u šerpe, ali samo hoću da me pustiš da idem u prirodu ili ne znam ni ja gde. Ali ne puštam te ja moram o tome da razgovaram sa lekarima. I moram da poštujem struku i moram da ti čuvam život i tebi i tvojim roditeljima. A, tako? Jer ja sam mislio da me ti ne puštaš u prirodu ili ne znam ni ja gde. Onda dobro, da li sad uopšte više da lupam ili da ne lupam? Hajde još jednom ću. Pa odo da te gledam. Večeras si kod Marića, znaš? Ali čekajte bre ljudi, je li ovaj čovek što lupa u šerpe i samo hoće u prirodu isti onaj čovek što je dobacivao predsjedniku ispod balkona predsjedništva? Je li Vučiću što ne hapsiš ove, pa mu Vučić nešto kaže? I isti onaj što mu je na utakmici dok je Vučić bio bez obezbeđenja, sećate se, rekao: svaka ti čast Vučiću, imaš petlju. Brate, kakav lik, svuda ga ima.